Ja bih sada da presečem jednim pitanjem, a to je da, evo, za one gledaoce koji vas večeras slušaju, pretpostavljam, slažu se sa vama ili su saznali nešto novo od vas. Međutim, kako vi njih da uverite sa onim, ma on je Vučićev čovek? Međusobno slušamo ta, pa eto, mogu slobodno kažem, optuživanja na račun opozicije, međusobno ko je Vučićev, ko nije. Kako ćete vi dokazati da niste Vučićev? Da li na osnovu ovoga svega što ste isneli? I na kraju, naravno, želim da vas pitam, da li se spremate za naredne izbore i s tim u vezi, da li ćete oformiti neku stranku ili pokret? Evo, odmah da vam kažem. Ja mislim da, evo, posle ovog događaja, vezano za ovu hajku koje emisije, imam jedini potvrdu da sam lider trećeg bloka. Jer Ana Brnabić, Vesić, Ivica Dačić, znači svi ovi iz vlasti, cela skupština, izređali su napadu na mene. I, jel te, gurali su me u zagrlje Đilasu, s kojim nemam naravno nikakve veze. Sam Dragan Đilas se isto ogradio od mene i rekao da nemamo nikakve veze, što je apsolutno tačno. Tako da, pošto nisam ni Vučića ni Đilasa, ja jedin imam tu potvrdu da sam treći blok, tako da se izrazim. Naravno. Sa druge strane, taj spin, znači da sam ja, ne znam, ja nekakva UDBA, BIA, Vučić, ovi, oni, Đilas, to je prosto, ajde da objasnim, da sam Vučićev. Da se svi ponašaju 7 dana kao ja što se ponašam prema Vučiću, Vučić bi pao. Eto, toliko. Znači, da isto se ponašaju kao ja, iste teme otvaraju kao ja, isto postavljaju pitanja kao ja, isto se bore kao ja, Vučić bi odavno pao. Sa druge strane, što se tiče toga da radim, ne znam, za službu, to je direktno nastalo u kuhinji službe. Mene optužuju ili anonimni profili ili saradnici službe za takve stvari. I ja sam spreman da, evo, potpišem po punom moralnom, materijalnom, krivičnom odgovornošću da ne radim za službu, ali da ti isti potpišu da radim za službu. I sad da vam objasnim kako to ide. Ali nemamo vremena, mi smo bukvalno na kraju emisije, a želim da mi kažete, kada kažete treći blok, na koga mislite, sa kojim od stranaka... Nijedna politička organizacija u ovom trenutku ne postoji da je opoziciona politička organizacija. To prvo. Drugo, isključivo, naravno da ja želim da napravim političku organizaciju, isključivo sa ljudima koji su spremni da garantuju, kao ja, potpuno moralnom, materijalnom odgovornošću. Tu mene zanima ili imaju školu, nemaju školu, koje su vere nacije. Ukoliko se složimo oko zajedničkih opštih ciljeva i oko programa i ukoliko su oni spremni da svoju oblast garantuju potpuno moralnom, materijalnom, krivičnom odgovornošću, kad budem imao za svaku oblast pokriveno sve te ljude, apsolutno bih napravio političku organizaciju. Dakle, ne dolazi u obzir, u ovom trenutku ne dolazi u obzir ni jedna desničarska organizacija, upravo ste rekli. Može da bude levičarska, desničarska, dok neko ne garantuje za svoj pokret, uopšte ne može ni da se kvalifikuje da razgovara. A sa druge strane, ja kažem, ne postoji organizacija u ovom trenutku koja je opoziciona organizacija. I mislim da sam bio time i dovoljan i da sam bio dovoljno jasan. Što se tiče nekog učešća na nekim budućim izborima, ja mislim da američki izbori su pokazali da su američki izbori pokazali da su izbori farsa. Znate, izbori su definitivno... Kad i govorili ste o tome da koliko je, odnosno da je Srbija... Tako je. Ja bih, srpski... ja bih zamolio, evo, ako se vi slažete, da produžimo ovu emisiju za još 10 minuta. I ja mislim da nećete zažaliti. Znate, izbori, kad vidite u Americi, koja je tobože, eto, svukuda uterivala demokratiju, kada to, kako to izgleda, ne možete više nikome da objašnjavate da se na izborima ne namešta. Ja sam 8 godina se ubijao dokazujući izborne krađe i objašnjavajući kako izborni sistem u Srbiji funkcioniše. Sednu, dogovore se koliko ima i samo izađu i kažu narodu, to je tako. Pa čekajte, apsolutno, a onda je nevažno opet... kako glasuju. I izbori u budućnosti će se odvijati onako kako ja kažem, na ulici. Znači, baš najjednostavnije. Skupi se 200.000 ljudi, izglasamo sve i to je to. Znači, tako ćete izaći na izbore. Apsolutno. Ma koji izbori 22. Ja vam kažem, to će se desiti pre 22. 22. Nema nikakvih izbora. Jedina karta na koju Vučić može da sad sebe spasi, samo što on to ne sme da uradi. Evo, ja to potpisujem da ne sme da uradi. To je da ono sve što sam predlagao pre 20. juna. Znači, što sam rekao pre 20. juna, znači, obavezna izjava za sve. Tehnička vlada na godinu dana koja isključivo radi moratorijum da se popiše šta su obaveze i za godinu dana da se izađe. Evo, ukratko, u 2 minuta, dakle, optužujete da je, odnosno naša zemlja je učestvovala u krađi glasova u korist Bajdena. Ja ne optužujem, odmah da vam kažem.
Nego? Ja iznosim dokaze. Ja sam dobro, eto, izneli ste dokaze. Tvrdnje, tako je, ja sam to prvi rekao u svetu. Kod mene, na mom Twitter profilu je zakonski zastupnik Dominiona potvrdio moje navode. I sve ovo što ja pričam se nalazi u optužnicama u Americi. Ja sam siguran, i kao što sam tvrdio još pre američkih izbora, moram da kažem da sam najavio izbornu krađu i da sam rekao da će otprilike oko 30 miliona glasova biti u pitanju. I čini mi se da sam malo omašio, da je možda iz celih 40 miliona glasova ukradeno za Bajdena. I siguran sam da Trump da dokaže izbornu krađu. Hoće. Mislite da hoće? 100% primam optužbe. Znači, ja primam optužbe što se toga tiče. A sad zamislite koji je to problem za nas kao Srbe. Znate, mi stvarno ništa nemamo sa tim, realno. Ali smo se toliko upetljali. Znači, to je Vučić prihvatio u aprilu da odradi sve. On misli, zato izjavio, bolji sam sa Bajdenom, ali je njemu ruski rulet, američki rulet pao na nulu, duplo nulu. Jer Bajden će mu reći, ne druže, ti nisi meni pomogao, ti si meni napravio problem. Jer iz Srbije su procurale informacije i tvoja opozicija, Đilas i ostali, tebe su prijavili da si me ti namestio. Tako da je njemu svijedno što god da se desi u Americi. Ali znate ovo, zamislite Donalda Trumpa, kome, znači, glasovi se kradu iz Beograda. Softver pisan u Beogradu. A Srbija ne glasa na elektronskom glasanju, iako su softveraši naši smislili. To nema ni Kanada. Jer znaju šta su napravili. Iako je ovde bilo Pametnjakovića koji su gurali agendu da se uvede glasanja putem aplikacije elektronskog glasanja, jasno je sad čiju su agendu sprovodili i za koga su radili. Ne samo to. IP adres sa koje su menjani izborni rezultati. Znači, sam softver ima u startu bug. Takozvani. Na tri Trumpova glasa dodaje Bajdenu jedan. Ali to nije bilo dovoljno jer su oni ostali šokirani, preko 80 miliona imao glasova Trump. Morali su da konektuju sve mašine na internet i sa IP adrese u Beogradu je stigao nalog da se glasovi sa Trumpa prebacuju na Bajdena. Ta IP adrese je Bulevar Zorana Đinđića 8A, tu se nalaze korporativne kancelarije Nova S. Zato recimo Nova S ima jedan poseban pik na mene, naravno. Što je opet povezano sa CIO-om i sa Peterusom i Sorošem. Peterus koji upravlja KKR-om je od 2000. Sorošev čovjek. On je u vreme Baracka Obame bio šef CIA, najkorumpiraniji šef CIA. I mi smo svedoci upravo jednog aspekta tih dešavanja. Znači, videli smo malo pri iransku vezu. Znači, četiri države se pominju, Venecuela, lice koje je direktno umešano iz Venecuele je kum jednog našeg vlasnika IT kompanije. Iran, evo je direktna veza nas i Irana, sva tehnologija preko Kine koja ide u Iran, ide preko Nenada Kovača zvanog Mešarom. Evo vam pismo, znači, odmah da se razumemo. Ovo je pismo američkih kongresmena potpredsjedniku Pensu iz 2017. nastalo, pošto sam ja, znači, posle mene, pošto sam ja pominjao Nenada Kovača i njegove poslove. Evo ih ovde. Nenad Kovač, Nikola Petrović, Zvonko Veselinović, Slaviša Kokica i Andrej Vučić kontrolišu sve poslove koji se finansiraju iz budžeta u Srbiji. I oni su zabrinuti zbog toga. Zabrinuti su zbog veza sa Iranom. Ja sam u Iranu dosta pisao i objavio i zašto je prekinut bezvizni sporazum sa Iranom i šta je Stoltenberg predao Vučiću. Ne bi se ponavljao. Sve oko Huawei-a i svega ostalog.